Mihajlo Idvorski Pupin, naučnik, pronalazač, profesor na Univerzitetu Kolumbija, počasni konzul Srbije u Americi, dobitnik Pulitzerove nagrade, član mnogobrojnih američkih i evropskih naučnih ustanova. Istraživač koji je unapredio telekomunikacije, doprineo uspostavljanju bežične telegrafije i telefonije, rentgenologije, elektrotehnike, bio je izvrstan pisac, humanista, borac za razvoj nauke i najveći dobrotvor koga je Srbija ikada imala. Aleksandar Ninković-Tašić, dobar dan. Dobar dan. Ponovo dobar dan. Ponovo na kafi sa vama. Predsjednik obrazovnog istraživačkog društva Mihajlo Pupin i interkulturni ambasador UNESCO kluba Univerziteta Sorbona. Jeste. Da znate samo da se zna. Sad idemo dalje. Ovo je bilo malo podsjećanje, ovako da je džestirano. Par rečenica, šta je to? Ko je to Mihajlo Pupin? I neću sad da počnemo intervju sa Sram nas bilo, da nekako mi lepi da počnemo. Ali može. Ne. Pa i moćemo zajedno. Pa sram nas bilo. Što nismo to mogli nekako ranije? Ali nikada nije kasno, da? Nikada, ne, posebno ne za Pupina. Ja sam sigurna, evo u muzej dolazi na hiljade, na desetine hiljada ljudi. To je živa potreba za čistim moralnim uzorom. Naopako vreme, maglovito vreme, a vi imate svetlost Mihajla Pupina. Ne možete vi svetlost zaključati i trajno odstraniti. Ona nađe način da i kroz najmanji procep pusti svoju snagu i evo Mihajlo Pupin pokazuje kako dobro delo nema rok trajanja. Hvala vama na tome. Kažu mnogi naslovi, danas ste baš onako prisutni u medijima, pod navodnicima krivac što su redovi ponovo ispred nekog muzeja, što se ljudi tiskaju, što je konačno produženo sve do juna tamo negde, jel da? Ko zna još da li će još... Ja se nadam, mi se borimo da to ne bude kraj postavke. Kako ćete vidjeti? Vi mene pitate kako ja izdržavam ovaj posao. Kako vi izdržavate ovaj posao? Svaki dan pričate ne znam koliko sati o Pupinu. Znate kako? Zato što vi jeste da dajete, ali toliko toga i dobijete. Govoriti o Pupinu jeste osnaživanje svih koji o tome slušaju, ali i onog koji o tome govori. Kada se vi oslanjate na najbolje, ja uvek kažem, ne možete vi krenuti od najgoreg u čoveku i onda reći, čak i ako to preplavi, da to ima prednost. Pa nema prednost, evo, oživite, nije Pupin sam. Pupin je samo jedan od velikih divova našeg naroda koji su koračali kao ljudi, pa onda i kroz svoje doprinose kao naučnici, kao umetnici, kao državnici, ali kao ljudi pre svega. To je to mesto gde mi svi možemo da se identifikujemo. Možda nemamo genijalne umove, ali dušom možemo prići tim neverovatnim ljudima. Se slažete da mi krenemo sad baš od muzeja? Može. Ono što se posljednje dogodilo jeste posjeta princa Karađorđevića juče, je li tako? Jeste. Pa molim sada režiju, to je broj 10 slide show sa izložbe Pokrivalica. Pokrivalica znači da vi možete pričati i odavde iz studija, na neki način malo da prokomentarišemo. Vidjet ćemo puno tih slika koje govore upravo to koliko ljudi dnevno tu prolazi, s kakvom pažnjom slušaju vas, s kakvom pažnjom vam se konačno gledao i slušao i sam princ Aleksandar Karađorđević. Možemo li da dobijemo tu Pokrivalicu režiju? Možemo, evo, sada i vi imate reč. Moram da vam kažem da u muzej dolaze deca. Danas će biti nekoliko vrtićkih grupa. Evo i dok mi sada pričamo, priprema se jedna grupa jednog vrtića. Deca od 4 godine, pa bili su mi ljudi i grupe ljudi koji su u dubokoj starosti. Među njima i ljudi od 94 i 5 godina. I svi podjednako reaguju kada vide Mihajla Pupina. Deca se igraju, oduševe, uzvikuju Mihajlo Pupin, a stariji ljudi ostaju zbunjeni i zatečeni kako je moguće da život prođe, a da nikad ne upoznaju nigde u Srbiji čoveka kao što je bio Mihajlo Pupin, koji je nama ostavio sve što je imao, a mi o njemu ne znamo gotovo ništa. Tako da ja se veoma radujem jer to Pupinovo svetlo zaista privlači i velika je čast bila. Eto, pogledajte, bila su nam naravno i deca iz Idvora. Ovo je mala Pupinova laboratorija. Tu radimo često jedan mali eksperiment. Imamo stari brojčanik, a deca mala ne umeju da okreću telefon. Ne, oni tipkaju telefon, ali ne umeju da stave prstići da okrenu telefon. Evo vidite, ovo je jedno od subotnjih vođenja.
pa prođe tog dana subotom kad su moja autorska vođenja i preko 1000 ljudi kroz muzej. I evo ga princ Aleksandar, došao je sa mnogo znanja o Mihajlu Pupinu i zaista ostao opet zatečen pred svemirom koji se širi. Evo, ja najviše volim ovo mesto. Tu sa decom pričam o junacima Pupinovog detinjstva i znate kako je lepo videti da deca, evo, mogu otkrivati i Svetog Savu i Karađorđa i Hajduk Veljka i Čučuk Stanu, evo i direktorke muzeja, doktorke Dušice Bojić, koja je 81 godinu posle Pupinove smrti prvi put dala krov jedne institucije, velike, važne, da bude krov koji štiti delo Mihajla Pupina. I ovo koristim priliku da kažem 12. marta Pupin kreće svoj put za Ameriku, ali 12. marta je on i preminuo, tako da eto, za koja 3 dana setite se Mihajla Pupina. Ja kažem, kako drugačije, evo, ali ovo je zaista uhvaćen tog trenutak, jer vi ne možete živeti samo u fizičkoj realnosti, vi morate preći malo i u duhovnu realnost, gledajući u Mihajla Pupina. Tako da ja sebe nekada uhvatim da bez priprema i bez nekog posebnog plana 1,5 sata vremena govorim, a da mi reči ne zastajkuju. Niti se sudaraju, niti se sukobljavaju, nego nekako teku. I ja verujem da je to zaista plod velike inspiracije i da tako Pupin može delovati na mlad svet ove naše zemlje silno i silovito. I sada to demonstrirate. I vidim kako vam radi oba mozga. Imate vi jednu nit ovde, a ovde se događa još jedan paralelni proces, pa se onda to nekako vi to divno kombinujete i to pretačete u govor. Hvala vam na to. Hvala vam. Neko se javlja. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, Nešo. Dobar dan. Ja se izvinjam, Ljiljana ovde. Pozdrav vama i vašoj divnoj Aleksandri. Moram da vam kažem da prvi put kad sam slušala nju na televiziji, na jednoj drugoj televiziji, mogu da kažem koje, svi znaju emisija Agape kod gospodina Gajšeka, Aleksandar i Aleksandra su tako divno ispunjavali i moje večeri i moje noći. Kad god se probudim i kad upalim televizor, Aleksandra je tu. Ja mislim iskreno koliko god je Aleksandra na neki način se posvetila Pupinu, toliko je i Pupin izabrao nju. Tako imam osjećaj. Kao da je ona izabrana od Pupina da o njemu priča tu divnu priču koju mi nismo nažalost znali. Ona to tako priča o njemu. Evo, ja mogu i da plačem i da se smejem i da se radujem i da budem tužna u isto vreme slušajući nju. A posebno mi je milo što naš narod može da kako bih rekla da se sad gotovo. Nije gotovo, znam šta hoće uzbudila sam se, Nešo. Divno što ste se uzbudila, ako nije. Hvala vam puno. To saznanje koje imamo da je Woodrow Wilson okačio zastavu Srbije na Belu kuću. Znate da znaju. Tako da je to za mene poseban jedan događaj za našu istoriju i za naš narod. Hvala vam, Ljiljo, draga. Hvala i od mene. Hvala i od mene puno. Stvarno sam se uzbudila mnogo. Imala sam nekih srčanih problema, ali nisam otišla u muzej, ali sigurno ću otići i hvala vam što traje ta izložba i da traje što duže. Da se mnogo sveta upozna, našeg sveta upozna i da shvatimo da nismo izgubljeni. Nismo. Hvala vam. Daleko od toga, draga Ljiljo, daleko od toga. Hvala puno i od mene. Moram da kažem, ovakve reči meni daju posebnu snagu i pokazuju sav smisao
mog rada. Upravo to, čitate opet meni misli. To je onaj treći mozak sad. To je treći mozak, naš, zajednički jedan. Bravo. Dakle, ovo sada svedočenje naše gledateljke Ljilje govori o tome da ova misija ima efekta. Ima rezultat. Mi sad znamo da je Woodrow Wilson okačio tamo negde 1918. godine zastavu na Beloj kući, mi smo to naučili. Jeste, i da je počeo svoj govor rečima kada je taj divni narod srpski. I ja se sada borim. Znate, Woodrow Wilson je imao ceo plato, ceo trg posle Prvog svetskog rata u blizini železničke stanice u Beogradu i naravno sa završetkom Drugog svetskog rata sve je to poništeno. Ja se sada borim da opet Woodrow Wilson dobije neki trenutak u ovoj našoj zemlji koji će obeležiti njegovo ime i njegov doprinos srpskom narodu. Aleksandra, vreme nam leti neverovatnom brzinom. Možda bi nam gospodin Tesla i gospodin Pupin zajedno nekako objasnili taj fenomen tog nekog protoka vremena. Čas skoči, čas ubrzava. A to bi možda i Einstein mogao koju da doda. Mogo bi. Uzmi levu. Naravno. Pa ništa bez srpske matrice. Ajmo ovako, pričat ćemo o jednoj našoj ideji, neko želi da se uključi, sad ćete, sekund, budite strpljivi, samo da mi ne pobegne misao. Dakle, da se ovo ekranizuje, ali ne jeftina ekranizacija, mada sve pohvale klincima iz Pančeva i njihovim kolegama koji su dali deo sebe, deo svoje duše i napravili ipak kakvu takvu priču o Mihajlu Pupinu sa parama koje su imali, to je bez para. Bez para, tako je. Ali jedan Spielberg, kad bi došao do ovakve građe, i to sad vas držim za reč, rekli ste mi što da ne, je li tako? Ne, naravno. Ajmo da, pa i ka Kini kad se krene mora prvi korak da se napravi. Ali mora, ja dugo već razmišljam o tome, da je Pupin lice Srbije u svakom vremenu i da nam je potrebna ta snaga da nas predstavlja u svetu, a da njegov proces amerikanizacije, da je zaista ostvario san, došavši u tu obećanu zemlju, može biti dobar mamac za neke velike ljude koji prave velike filmove. Imamo mi ljude koji su u svetu dobro pozicionirani u tom svetu filmadžija, pa ćemo da vidimo. Ajte vi. Poštovanje, dobar dan, pozdrav. Banja Luka, izvolite. Je li možete zapisati neka pitanja? Ma mogu, kako vidite da sam se spremio već. Kažete. Pišem. Ajdemo ovako pod jedan. Da li je gospodin Tesla posjetio njega na bolesničkoj postelji pred kraj života? Ajmo dalje. Pod dva. Da li su imali surevljivost oko nekih patenata i pronalazaka? Dobro. Pod tri. Da li gospođa može uvezati gospodina Wilsona, veliku ložu Francuske i Pupina u nekakav masonski krug, kao i Karađorđević i ostali koji je odlučivao poslije Prvog svjetskog rata u mnogim stvarima? I da li je Pupin pripadao i kojoj masonskoj loži, kao i mnogo ljudi iz Srbije 50. godina 20. vijeka? I da je pohvalim da je neosporna njena neuroska inteligencija za Pupina, ali da stavimo tu malo stvari u prave okvire i konstrukciju. Toliko i prijatno. Boga mi, ajmo priču o teste onda, da nekako ovo iskoristimo kao šlagvor, dobar šlagvor za priču o toj relaciji i sada vi. Ja to stalno govorim da me duša boli. Ako kad pogledam u zaborav koji je prekrio Mihajla Pupina, a onda je najgore ono što je zloupotreba, ne zaborav. I mi smo pristali da okrenemo najveća dva uma Srbije uz Milutina Milankovića, dva gorostasa, dve gromade, da ih bez ikakvog razuma okrenemo u borbi jednog protiv drugog. Ja moram da vam kažem, evo pre neki dan, pored divnih stvari koje politika prati, izašao je razgovor sa gospođom Vidom Janković, koja ima 97 godina i koja je poznavala i Pupina i Teslu, i s kojom sam ja imala sreću da razgovaram, ali moje priče su bile s njom potpuno drugačije. Znate, kao da je neko okrenuo sve stvari, istumbao, promućkao i uvek nekako u tom prevrtanju Mihajlo Pupin trpi, bez ikakvog osnova. Oni su se poznavali, živeli su čak neko vreme u istoj ulici. Tačno je da je postojao period ćutnje među njima,
ali nije bio izazvan lošim Pupinovim svedočenjem protiv Nikole Tesle, već je bio izazvan razlikom u karakterima i u povlačenju Nikole Tesle od kontakata sa mnogim ljudima. Ja imam njihova pisma iz tog perioda ćutnje. Ali hajde da krenemo redom. Mihajlo Pupin najsrčanije branio Nikolu Teslu u ratu struja sa Edisonom. Znate, kada je pola naučne javnosti ćutalo u strahu, nije moglo da se usprotivi tako velikoj sili kao što je bila Edisonova sila, ne, Mihajlo Pupin je rekao ja ću uvek govoriti istinu. Branio ga je i dobio je priznanje i zahvalnost samog Nikole Tesle za tu odbranu. Kažu u redu, ali kada je bilo suđenje sa Marconijem, Mihajlo Pupin je zviždao Nikoli Tesli u sudnici, svedočio u korist Marconijevu. Ja sam kopala, znajući da su te priče takve kakve ih mi dobijemo, nemoguće, i pronašla transkript sa tog suđenja i pronašla izveštaje medija. I znate šta je Mihajlo Pupin rekao kao ekspert na suđenju Marconija i Nikole Tesle? Nikola Tesla je pravi izumitelj bežičnih sistema i ostavio ih je besplatno na korišćenje čitavom čovečanstvu. Tačka, izveštaj, sudski. Tačka, izveštaj, sudski. Idemo dalje. Niko ne zna, ali svi vole da govore o njihovim sukobima, da je Mihajlo Pupin napravio 2 matematička modela za 2 velika Teslina pronalaska da bi ih prihvatila Američka akademija nauka. Nije to uradio da bi njegovo ime ostalo ubeleženo, on se potpuno povukao. To je uradio smatrajući da će pomoći Nikoli Tesli, koji je nije mario za tu formalnost, ali Pupin je mislio da biti prihvaćen i da mu ime bude zabeleženo u Akademiji nauka je veoma važno. I uradio je težak posao matematičkih dokazivanja 2 Teslina patenta. Tesla je dolazio na Kolumbija univerzitet. Znate kakvu dokumentaciju čuva Kolumbija univerzitet? Na Pupinov poziv da inspiriše njegove studente, da ga upoznaju, da malo radi, samo bar kroz jedan malu radionicu, samo malo da dotaknu inspiraciju i genijalnost Nikole Tesle. To ne radi naučna sujeta, to radi čovek koji poštuje i voli drugog čoveka. Istina je da je postojao period ćutnje među njima, to ne možemo sporiti, bez velikih kontakata, iako ih ima mnogo na raznim tribinama gde su zajedno učestvovali i sad tu 3 tačke, ja imam sigurno na stotine dokumenata koji ih povezuju. Iz tog perioda ćutnje najlepši izvor vam je američka štampa. Oni imaju niz glasina, nijedna o sukobu, sve o saradnji. I umesto o tome da pričamo, neka nisu ni pune istine, glasine su iz njihovog vremena, njihovi savremenici pišu o tome. 2 Amerikanca srpskog porekla, ne varajte se, rade zajedno i spasit će ovaj svet od ratova. Ili 2 Amerikanca uvek srpskog porekla, zaustavit će ratove i dovesti do večnog blagostanja u svetu. Ako neko može, onda to mogu njih dvojica. Nema jedan članak, nema 2, ima ih na desetine. Ni u jednom, ja imam 4600 članaka u kojima ili Pupin govori ili govore o njemu. Jedan mali deo su Pupin i Tesla zajedno. Nigde sukob, nigde ni jedna glupava anegdota koje mi prepričavamo. Lomili palčeve, zviždali, to ne postoji. To postoji u našoj imaginaciji i u nameštaljci na koju smo pristali. I onda piše Jelena Lozanić u svom dnevniku, ćerka čuvenog velikog Sime Lozanića. On je bio prvi rektor Beogradskog univerziteta, ministar u više mandata, hemičar. Znate šta ona piše? 919. Moj otac i ja stižemo u Njujork. Ja dodajem u humanitarnoj misiji. Moj otac želi samo da upozna Pupina i Nikolu Teslu. S Nikolom Teslom pokušavamo da se susretnemo danima i onda nam prilazi jedan njegov prijatelj i kaže nam pa nemojte više pokušavati, ja ga nisam video, ni čuo, ne mesecima, godinama, a mogu vam reći da boljeg i bližeg od mene prijatelja nije imao. I piše dalje Jelena Lozanić, kada smo probali da se nađemo sa gospodinom Pupinom, on je doleteo
pozvao nas na svoj univerzitet, pokazao nam čitavu Kolumbiju, odveo nas u svoju laboratoriju, pokazao nam je sonar na kome je radio u periodu pre toga i pomogao nam je. To je ta razlika, to darujuće srce i ta spremnost Mihajla Pupina da sa svima razgovara, da sve čuje. Tesla je bio u naučnoj viziji. I opet je ovaj gospodin iz Banja Luke u pravu, bez obzira na razlike u karakteru, Pupin je želeo da ga Nikola Tesla poseti u bolnici. Osetio je da su poslednji sati u pitanju i mama gospođe Vide Janković, supruga tadašnje konzula u Americi, u Njujorku, naše konzula, nosi i pravi jedno slatko od pomoranđine kore, da bi njih dvojica se prisećali onoga što obojica vole da jedu dok teče njihov razgovor. Otišla u hotel New Yorker po Nikolu Teslu, seo je u taksi, kažu očevici, odmah suze u očima Nikole Tesle, čim je zakoračio u sobu gde je ležao Mihajlo Pupin, odmah suze na licu Mihajla Pupina. Tesla, kažu, širi ruke i kaže, pa gde si, moj stari, dobri prijatelju? Hvata Mihajla Pupina za ruku, okreće se i moli ostale da napuste prostoriju. Mi ne znamo tih nepunih sat vremena šta su ova dva diva i o čemu su pričala. Sigurna sam o onome što ih je spajalo, nikada onome što ih je razdvajalo. Slični putevi u svojim rodnim mestima, kontakt sa prirodom, kontakt za zvezdama, obojica istim rečima opisuju smisao i svrhu naučnog rada, obojica proglašeni očevima idealizma u američkoj nauci, obojica sa duhovnim iskustvima koja nose u duši i obojica vole srpski narod. I to se nedovoljno zna za Nikolu Teslu. Evo, mala niša, zbog vaših slušalaca i gledalaca, da li ste ikada pročitali predgovor koji je Nikola Tesla svojom rukom ispisao zbirci Zmajevih pesama koje je preveo sam i od svojih sredstava objavio u Njujorku? Ne. Niste. Trebalo bi da budu u čitanci. Znate zbog čega niste? Čitav njegov predgovor je slovo slave srpskom narodu. Čitav njegov predgovor počinje od Kosovskog zaveta i stavlja Svetog Savu kao centar snage i zatim govori o stradanjima srpskog naroda u koje je bio uvučen ceo jedan narod kroz mnoge vekove. Niko lepše i poetičnije ne piše o tome od Nikole Tesle, ali na to nećete naići. Hoćete naići na svedočanstva očevidaca koji govore kako Nikola Tesla, isto kao i Mihajlo Pupin, ne mogu slušati gusle dugo jer toliko plaču da njihova duša to ne može da izdrži. Ni to niste nigde naišli. Ne. Ali mi imamo papire. Vi znate kakav Nikola Tesla onda izrasta. Bez obzira na svu viziju nauke, na svu umreženost čitavog čovečanstva, na dobrobit svakog čoveka na planeti koju je on želeo, veoma jako, čvrsto, moćno nacionalno osjećanje. Kao što je Pupin sklonjen, nemojte misliti da nije jedan deo nasleđa Nikole Tesle takođe sklonjen. Skrajnut. Jeste. Ajmo sad ovako, da pohvalimo, dakle, ove naše drugare iz Regionalnog centra za talente Mihajlo Pupin, grupa za film, i hajde da pogledamo taj deo, takli ste ponovo priču o Svetom Savi, i oni su je takli. Ja sam bio slobodan da nekih minut, dva to uzmem, pozajmim, jel tako, i to je broj 5 za našu režiju. Majka je jednoga dana ispričala učitelju da je u snu videla kako je Sveti Sava položio svoje ruke na moju glavu i obrnuvši se njoj rekao: uskoro će škola u Idvoru biti tesna za tvog sina, pusti ga da pođe u svet gde može naći više duhovne snage za dušu svoju tako željnu znanja i nauke. Te godine učitelj odredi da ja deklamujem o Svetom Savi. Mihajlo, ove godine tebi pripala čast da održiš besedu. Čekaj, štrikov si zaboravio. Tako, hladno je. Ej, da ti zakopčam. Fino. Tako.
Evo, Mihajlo, izgledaš mi božanski. Ne kaže se božanski, nego božanstveno. Pa kako si ti baš znao kazati šta sam ja htela? Ajde sad, polako, kreni. Toga puta, na Svetog Savu, držao sam svoju prvu besedu. Uspeh je bio silan. Moji vršnjaci, vragolani, ovog puta nisu se zasmejavali. Naprotiv, zanimao ih je moj govor, što me je još više osokolilo. Govorili su mu da će biti veliki kralj. A majka moja, ona je plakala od radosti. Učitelj je samo klimao glavom, a popa ostao u čudu. Obojica se složiše da je škola u Idvoru odveć mala za mene. Do današnjeg dana ništa nije moglo da ubije veru u meni, da sam ja doneo Americi nešto što svi činovnici koji su u nju došli ili nisu bili u stanju da otkriju ili nisu marili da istražuju, a što sam ja uprko svemu tome visoko cenio. Tome su me naučili moja majka i oni nepismeni seljaci na seoskim skupovima u Idvoru. Nikakva druga nauka nije na mene ostavila dublji utisak. Ajmo, mi stalno smo na tom nivou. Ja moram da vam kažem još nešto za Nikolu Teslu i Mihajla Pupina. Evo, ko dođe na izložbu vidjet će pune članke. Šta mislite? Ko se prvi javio u američkoj štampi posle atentata Gavrila Principa? Ujutru Nikola Tesla, uveče piše Mihajlo Pupin. Nikola Tesla daje sve od sebe da opravda Gavrila Principa. Kaže, on je mlad čovek, fanatik, vi ne možete da zamerite mladom čoveku. Znate koliko je on mlad, pa znate koliko on ima godina. Nemojte mu zameriti, ali šta Nikola Tesla tu radi? Vidi se u uzbuđenju. Mi smo iz Srbije, ja sam tamo rođen, Srbija moja... Vidjet ćete ceo njegov članak. I Mihajlo Pupin, moj prijatelj Nikola Tesla isto veče. Sve je on u pravu, ima najbolju nameru. On jeste Srbin. A Gavrilo Princip, najbolje od Srbije dični Hercegovac, samo nismo rođeni u Kraljevini Srbiji. S ovim atentatom Kraljevina Srbija nema veze. Nije ga ona planirala, nemojte davati takva opravdanja u Strugarskoj, pa ona već godinama želi da raskomada Srbiju i srpski narod. Objašnjava atentat od aneksije Bosne i Hercegovine da je posledica trpljenja srpskog naroda koji tamo živi, pa crta sve gde žive Srbi i nemojte teret tog atentata na Kraljevinu Srbiju nije ona organizovala. Tu vidite samo tu razliku, politička mudrost Mihajla Pupina i njegova uključenost u političke tokove, ali obojica naterani i osjećaju se prozvanim da brane srpski narod. Vi ćete videti najemotivniji proglas srpskom narodu iz 915. godine na Vidovdanu. Kolo Srbiju, kolo danas je veliki dan, potpisuje Mihajlo Pupin i potpisuje najbolji prijatelj Nikole Tesle, profesor Paja Radosavljević. Ja vama ne mogu da opišem koliko bih ja sad mogla da osvetlim tih trenutaka gde bi vama sve ovo bilo čudno. Šta priča ova osoba? Gde su te činjenice? Koji su to podaci? Meni je krivo, evo ove godine u kojoj obeležavamo 160 godina od rođenja Nikole Tesle, pa neka bude godina kada će srpski narod pomiriti zato što ih je odvojio bez dokaza dva velika genija i zato da istakne ona mesta, onu dokumentaciju koja ih spaja. A verujte mi da je Srbija jedna od tih traka koje ih spajaju trajno, iz srca u srce. Malo ste čekali, malo više ste čekali, ali shvatate da imamo dobro opravdanje za to. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Dragan Stojaković je iz Beograda. Izvolite, Dragan. Ja pozdravljam veliku gošću i vas, Nešo. Toliko me obradovala, toliko, mjesto da popijem bromozepa, ona košća me... Hvala vam. Ne, još samo da kažem, zahvaljujući njenoj priči, njenom razgovoru, toliko sam se uzbudio i osjećam se mnogo lepo.
Hteo bih samo da kažem, da upitam, da li postoji tonski zapis bilo čega što je izgovorio Pupin? I drugo, jedna primjedba, možda i Neši ili mjesto tog prozora dobro bi bilo da stoji tu Pupinova slika. Pa kad je emisija tako lepa u Pupinu, da vidimo i njegovu sliku, da ga posmatramo, mislim da ne bi bila suvišna, a može i Teslina. I on je naš. I on je pun znanja, tako da se puno zahvaljujem i Nešo vama što ste doveli takvu vošću, da ne dovedete one koji nam samo uzimaju vreme i nama, građanima i vama. Svaka čast njoj, puno je želi sreće i neka nastavi samo tako. Izložbu nisam gledao, ali ovih dana ću otići, pošto je do juna, ima vremena da bude lepše malo vreme, pošto sam malo i bolestan, pa tako da, eto, sve najbolje. Čuvajte se, dragi prijatelji, hvala što ste zvali. Hvala vam, od srca vam hvala. Od srca. Dakle, da odgovorim na pitanje. Sigurna sam da postoji i ja posle 10 godina traganja još uvek ne mogu da dobijem taj tonski zapis. Postoje oni zapisi koji su zbog vremena i tehnologije uništeni, ali postoje oni koji se čuvaju, tako da ja se nadam da moja 10-godišnja borba da stignem do glasa Mihajla Pupina neće biti uzaludna. On je bio najrađe viđen gost u radio programima, gde je često govorio i o srpskom narodu. Kako se vezivalo? Jeste. Da, možda se ne dođe do nekog nosača zvuka. Borimo se. Ja udaram na 100 strana i lakše je Amerikancima da dođu do tog zapisa nego meni, pa sam sad pronašla i Amerikance koji će tajno u ime mog srca i duše tražiti taj tonski zapis. Da ga čujemo. Da ga čujemo. Da. Da ga čujemo, da ga osjetimo. Da ga osjetimo, jes. Tu je negde lebdi. Tako je, bravo. Predlažem reći da sad odmah pogledamo i vremensku prognozu i Automoto Savez Srbije, oba ta priloga, da bismo se onda do kraja isključivo posvetili priči o Mihajlu Pupinu, ali i mnogo više od toga i još nekim paralelnim pričama, evo, o Nikoli Tesli. Na primjer. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. U Srbiji danas promenljivo oblačno, na severu uglavnom suvo i sa sunčanim intervalima. U ostalim predelima povremeno sa slabom kišom, na planinama sa slabim snegom. Uveče i tokom noći u svim predelima sa juga jačano oblačenje sa kišom, na planinama sa snegom. Duvaće slab do umeren severni i severoistočni vetar. Maksimalna temperatura od 10 do 15 stepeni. U četvrtak i petak biće oblačno sa kišom, u planinskim predelima sa snegom. Očekuje se da padne od 10 do 30 mm kiše, a u centralnim i zapadnim predelima i vrlo obilnih do 40. Maksimalna temperatura kreće se uglavnom od 8 do 12 stepeni. U subotu prestanak padavina i razvedravanje. U nedelju novo oblačenje, ponegde sa kišom. U Beogradu danas promenljivo oblačno, pre podne biće suvo, posle podne biće uslova za kratkotrajnu i slabu kišu. Uveče i tokom noći jačano oblačenje sa kišom. Duvaće slab do umeren severni i severoistočni vetar, a maksimalna temperatura biće do 12 stepeni. U četvrtak i petak biće pretežno oblačno sa kišom, maksimalna temperatura do 10 stepeni. U subotu nas očekuje razvedravanje, u nedelju novo oblačenje sa kišom. Očekivana biometeorološka situacija može imati nepovoljan uticaj na hronično obolele i osetljive osobe. Izvestan oprez savjetuje se kardiovaskularnim bolesnicima i astmatičarima. Kod meteoropata su mogući bolovi u mašićima, nervoza i glavobolja. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Povoljnija hidrometeorološka slika i povlačenje reka u svoja rečna korita u velikoj meri poboljšavaju prohodnost puteva na celom području Srbije, a posebno u onim najugroženijim delovima. Nabujale reke za sobom ostavljaju nanose zemlje i mulja na kolovozu, dok je na pojedinim deonicama kolovoz u velikoj meri oštećen, što dodatno otežava prohodnost puteva. Putari ulažu maksimalne napore da na pojedinim deonicama uklone zemlju i kamen sa puta i obezbede protok saobraćaja. Zbog obilnih padavina u centralnim i zapadnim krajevima saobraćaj je usporen i otežan, dok i dalje postoje putni pravci koji su neprohodni.
A prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, zbog oštećenog mosta u mestu Zlodel na državnom putu Kostojević i Užice saobraćaj je u prekidu za sve kategorije vozila, a alternativni put je državni put Bajna Bašta-Kremna. Zbog izlivanja reke Zapadne Morave u mestu Ugljarevo na državnom putu Vitanovac-Ugljarevo saobraćaj je obustavljen takođe za sve kategorije vozila. Saobraćaj se odvija normalno na putu Gornji Milanovac-Preljina-Čačak, zatim uspostavljen je i saobraćaj između Arilja i Ivanjice u mestu Stupčevići, dok je uklonjen odron i za saobraćaj otvoren put koji od Ivanjice vodi ka Studenici. Nestabilne vremenske prilike uslovile su i povećale broj odrona koji predstavljaju veliku opasnost i mogu biti razlog prekida u saobraćaju. Ima ih na Ibarskoj magistrali kroz Ovčarsko-Kablarsku, Drensku, Grdeličku, Sićevačku klisuru. A na našim graničnim prelazima, prema poslednjim informacijama koje smo dobili od Uprave granične policije, trenutno za putnička vozila nema dužih zadržavanja. A prema podacima Operativnog centra MUP-a Republike Srbije, tokom jučerašnjeg dana na putevima je evidentirano 109 saobraćajnih nezgoda, u kojima su 43 osobe teže i lakše povređene. Vozačima savetujemo da smanje brzinu, povećaju odstojanje između vozila, a posebno budu oprezni na mestima gde se na kolovozu nalazi sakupljena voda, gde su izraženi kolotrazi ili usled izlivanja bujica ima nanešenog blata. A naš operativni centar i broj 1987 dežura non stop. Na raspolaganju smo vam za pomoć na putu, informacije iz oblasti saobraćaja, a na mapi koja se nalazi na našem sajtu amss.org.rs možete proveriti i prohodnost svih puteva u Republici. A mi naravno svim vozačima želimo srećan put. Dakle, Lasta, izvolite, dragi prijatelji iz Laste, šta kažete? Dobar dan vama i vašim gledalcima. Lasta danas 9.3. vozi po redu vožnje koji važi za radni dan, što znači da će biti uključeno 538 vozila, planirano 5344 polazaka. Do uključenja prema pristiglim informacijama naših dispečerskih centara saobraćaj se odvija bez zastoja i kašnjenja. Danas nismo planirali bis polaske. Što se međunarodnog saobraćaja, danas ćemo ispratiti Amsterdam, Pariz, Prag, Bratislava, Lion, Milano, Beč, Linz, dolasci iz Linca, Ljubljane, Splita, Ciriha i Rijeke. Dodatne informacije o polascima, dolascima autobusa kao i o cenama karata naši putnici mogu dobiti tokom 24 časa na telefon 0800 334 334 ili 334 8555. Dežurna ekipa Infocentra svim vašim gledalcima želi prijatan dan, putnicima sretan put. Toliko za ovo uključenje, srdačan pozdrav iz Infocentra Laste. Hvala na ovom izveštaju i opet ćemo našu mantricu. Vežite se, pazite kako vozite, toliko o tome. Nastavljamo naš ovaj razgovor uz još jednu ilustraciju. Opet da pohvalimo Regionalni centar za talente Mihajlo Pupin, grupa za film Pančevo. Dakle, hvala vama što ste smogli snage i bez praktično ikakvih sredstava, uz mnogo dobre volje i entuzijazma napravili nešto što to je dečiji rad, to nema lepšeg od toga. Jeste, ali sada je jedan interesantan deo, insert, kako god mi to nazvali, imamo, to je broj 4, dakle, sa Urošom Predićem i oni tu nešto ćaskaju, oni su bili veliki prijatelji, on ga oslovljava sa Mišo. Ajde da ne prepričavam, da pogledam. No već sutradan morao sam da napustim Idvor. Tako sam tog jutra morao da ispunim jedno obećanje koje sam dao još pre svog odlaska u Ameriku. Napred. Mihajlo Pupin, pa Amerikanac. Uroš Predić. Večlija. Sedi, druže, sedi. Hvala. Sraćaš se svake godine u Lovac. Do sad jesam. Mada primljen sam za asistenta u Bečkoj akademiji, tako da ne znam šta će od sad biti. A šta ima kod tebe? Pa evo, ja došao sad, pa ko zna kad. Znaš, dođu malo da obiđem majku, sestre, da vidim dešava li se šta u starom društvu. 28 godina, Mihajlo. Uskoro će 29, ili imaš ženu? Nemam, Uroše, nemam vremena, pravo da ti kažem. Ceo dan provodim sa knjigama, tabelama i ostalim naukama. Nisam video još nijedne lepe devojke u tim svojim papirima. Sad baš da nema ni jedna. Nego, kad smo već kod toga, pre neki dan sam upoznao jednu jako finu damu. Mislim da se zove Jelisaveta. Duta. Poznaješ je? Duta, Hadija, Cincarova. Znam je njenog oca, on je bogat čovek. Ja mu sad slikam neki portret za neki sitan novac.
nije se ona nikad udala, kaže ovaj film, šta kažete vi? Pa to je jedna malo ubačena priča zbog lepote i romantike. Nije postojala ta srpska priča. On se venčao sa svojom suprugom Sarom i sada niko ne zna sledeće. Ona nije sama došla u brak sa Pupinom, povela i dvoje svoje male dece jer je bila udovica. Njen suprug je preminuo, tako da oni su dobili ćerku Varvaru Ivanku Pupin i Pupin je, ostavši rano bez supruge, odgajao 3 dece. I njeno dvoje i svoju ćerku sa Sarom. I ne samo da ih je podizao, on ih je školovao, udao, ženio, sve je učinio kao otac svima. To je to njegovo dobro srce. Iako je njegova mezimica uvek bila mezimica Mihajla Pupina, njegova Vava, kako je zvao, ali je brinuo o 3 dece. Veoma je teško ga je pogodila smrt supruge. I ja moram da vam kažem, s obzirom da znam period i moj dragi profesor dr. Dragoljub Martinović ima jednu tezu koja možda i stoji. Ona je vodila njegove beleške i verovatno nisu od upale pluća se u istom trenutku razboleli, nego od posledica zračenja i eksperimenata sa ih zracima. Ali on je stamen, on je junak, on je brdskog stasa i volje čelične. Pao je u komu, ali se iz kome probudio, a njegova supruga nije. I to je doživeo veoma teško. Družio se sa konjima, sa prirodom, oporavljao se duhovno u Norfolku, uspeo da povrati snagu, gleda u tu dečicu i uspeo je zbog njih da se ponovo vrati u život. A gledao je kao i mnogo puta u životu na ivici provalije stajao, ali opet vas podsjećam na ono što Mihajlo Pupin piše, porazi, to su samo kratka odmorišta za buduće pobede i čovek mora pronaći snagu i kada misli da nigde nema nikakav oslonac, i on je najbolji primer ove rečenice i ovih misli, njegova ćerka nema naslednika. Mi nemamo potomke direktne Mihajla Pupina. Ona se udavala 2 puta, ali nije imala svoju decu. Ja pozivam sve vaše gledaoce, ako dođu na izložbu, da vide u Pupinovom legatu koji nastaje zahvaljujući bliskosti Uroša Prediđa i Mihajla Pupina, da pogledaju poslednju sliku koju je naslikao Paja Jovanović. To je portret njegove ćerke Varvare i njegova Vava drži knjigu u ruci. Za to vreme veoma neobična stvar. U to vreme portreti devojčica nisu se mogli naći sa knjigom u ruci. Lutka da, kuca da, ali ne knjiga. I Paja Jovanović se bunio. Rekao je Mihajlu Pupinu, može lutka, može kuca, ako hoćeš nešto veliko, evo hrt, naslikaću ti jedno hrta pored ćerke. A Pupin kaže, ne, znanje, moja ćerka mora držati znanje u rukama. I šta radi Paja Jovanović? Mudri Paja Jovanović, da malo ublaži tu stvar. Nije mogao da izbaci knjigu sa slike, ali je u nju dodao jednu belu ružu, raskošnu. Ipak jedan simbol devojčice i ženstvenosti. U tu Pupinovu smatra on strogu priču o znanju i deci. Tako da mnogo je lepih i dirljivih priča koje povezuju, ali nikada sam Mihajlo Pupin i u svojoj autobiografiji on vam ne priča o privatnom životu. On pravi tu svoju knjigu, iako je autobiografija, kao snagu. Ona je kao eliksir. Kao što onaj čovek spomenu, ne treba mu više lek da se smiri. Pa uzmite Pupinovu knjigu, neće vam trebati ni lek, ni energetsko piće. Imaćete dozu svega dobrog u pravoj meri, po meri čoveka. Vidite, mi sad planiramo, mi ovde u Beogradu, Beograđani, kako god hoćete, spomenik Pupinu trebalo bi da bude podignut na platovu ispred zgrade Tehničkog fakulteta, tako ide informacija, gde se već nalazi statua genija iz Smiljana. Samo da vam kažem da od toga ništa. Zašto? Kako? Pa ne, pa to je borba je velika, tako što se tu uključe razne strukture, svi bi hteli da profitiraju. I od ovoga ništa, ova informacija nije dobra. Ne, ta informacija više ne vredi. Ta informacija već duže više ne važi. Tako da, kroz trajanje postavke, mnoge stvari se nadam da ćemo uspeti da ostvarimo. Evo, prva sa spiska je ostvarena. Matica Srpska i Karić fondacija pristale su da priredimo najmoćnije do sada izdanje Pupinove autobiografije i krajem aprila, eto Pupinove knjige u rukama i ja to mogu da najavim, to će se desiti jer je u mojim rukama
priređivanje i redakcija prvog prevoda. Mihajlo Pupin bira prevod, bira predgovor Miloša Crnjanskog, bira fotografije koje treba da prate priču o njemu, to je priču o njegovoj snazi. Sve će biti od 29. godine nije bilo, sada će sve biti tu, osavremeno, ojačano i dostupno i vidjet ćete kako snaga Pupinove knjige sa pašnjaka do naučenjaka, ma koliko naziv bio arhaičan, ništa ne zastajkuje i ne zaostaje za 21. vekom. Taj deo je gotov. Borbe da se ulice imenuju traje, a spomenik ispostavilo se kao najteži zahvat, jer znate, tamo gde se rade krupnice i velike stvari, uvek se pojave i neki mali ljudi kojima su lični interesi veći od interesa naroda, ali borbu nastavljamo. Mihajlo Pupin, koji je toliko zadužio srpski rod, dugujemo mu najmanje jedan spomenik dostojan takve gromade, što bi rekao, opet ja podsjećam vladika Nikolaj, puno ljudi je upoznao, rekli smo, ali da ponovimo, ali samo jednu stenu, jednu gromadu, zove se Mihajlo Pupin, zaslužuje spomenik po meri svojih doprinosa na nekom od centralnih mesta u Beogradu, da nas stalno podsjeća i da nam pomaže i danas kada nam je pomoć potrebna. Pa i da je Cvijeta Zuzorić adaptirana, napravljena kao muzej Pupinu, ne bi niko... A ispred toga da bude spomenik na sred Kalemegdana, da gleda ponosno na ceo Beograd, celu Srbiju. Znate, ne bi Ivan Meštrović mogao da stvara da nije bilo Pupina, da nije bilo Pupina postojala Cvijeta Zuzorić. I to je samo početak naše priče. Ako bismo krenuli, to je... Spomenuli smo Uroša Predića. Moram da kažem, Mihajlo Pupin je imao odličan metod, odličan način. Ojačava snažne ljude koji se bore za pravu stvar. Njih petoricu posebno. Prvi je njegov prijatelj iz dečačkih dana, iz gimnazije u Pančevu, Uroš Predić, jedini koji se Mihajlu Pupinu u pismima obraća sa dragi Mišo. Nikada kako si, dragi Mišo, uvek potrebno je. Hoće da kupi Amerikanac, da odnese siroče u privatnu kolekciju. Ne daj, Mišo, da nestanu one slike koje predstavljaju duh srpskog naroda po stanovima i kućama sveta, neka ostanu sačuvane u srpskom rodu. I šta radi Mihajlo Pupin? Pravi najveći legat koji daruje jedan čovek jednom narodu. Znate da što verujem? Sve vreme prstom pokazujete ovako, onim prstom Mihajla Pupina, na koje nije to tako radi. To je taj prst. To je taj prst. A znate kako je interesantna priča? Znam, ali to je u trećem delu. A to je u trećem delu. Ovako nam je vreme prošlo. Hvala vam puno. Ne mogu da verujem. Hvala vama. Divni ste, Aleksandra. Divni ste zbog svih ovih ljudi koji su bili danas sa nama. Hvala vam svima koji slušate Pupina. Nema razloga da se nešto posebno pozdravljamo. Samo doviđenja. Doviđenja.